najveća koncertna atrakcija, tako se i najavljuje na Balkanu. Sigurno u ovom trenutku ne postoji veći bend. Sunny Anton su pa skoro 50 godina na sceni, bend postoji više od 40 i Udruženje Dogmatika već 18 godina koliko postoji pokušava da dovede ovaj bend. Ne ide to lako, naravno uvek je novac u pitanju i eto sad su se poklopile neke stvari. Grad Pirot je podržao ovaj projekat finansijski, pogodilo se da eto ljudi mogu da imaju taj slobodan termin i veliko mi je zadovoljstvo da najavim petak 9. august u 22 sata koncert Party Breakersa na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva, stari dom armije, kako znaju sigurno svi Piroćanci. Dogmatika je neprofitabilna organizacija, odmah da pojasnimo i to, naravno nemamo prava i nemamo nikakve uslove da naplaćujemo ni ulaznicu, dogovor sa gradom, ovo je poklon koncert Piroćancima i svim gostima Pirota. Ulaz na koncert je potpuno besplatan i pozivamo zaista sve ljude. Znam da je mnogo manifestacija ovih dana i Međunarodni folklorni festival, Dani Banica u Beloj Palanci, ali Breakersi ne dolaze svaki dan. Vlada Pejčić je od osnivanja Dogmatike sa mnom, da tako kažem, desna ruka i koja je bila ideja, motiv da bend dođe, ja sam negde računao 11-12 puta sam već gledao Party Breakers Beogradu, Nišu, Pirotu, Beloj Palanci, posle 15 godina su ponovo u našem gradu i pre svega pozivam mlade ljude da vide kako zvuči jedan bend koji je svetski, koji je prevazišao granice ove zemlje, Balkana, sigurno. Svirao i sa Johnny Deppom, oni su, Vlada to zna bolje, bili predgrupa Iggy Popu i nekim zaista velikim bendovima i mislim da Motorheadu, da, tako da će to biti pravi spektakl. Ne znam još neke detalje, ako vas zanima pitaćete, opet kažem, grad Pirot je podržao ovaj projekat, bez njih koncerta realno ne bi bilo i pozivam ljude da dođu najiskrenije, neće se pokajati, najveći bend sa ovih prostora u Pirotu, mislim da će ulepšati ovo pirotsko i uveličati ovo pirotsko kulturno leto.